A ove nedelje donose se 4 važne odluke za naše novčanike. Kao najvažnije, uvodi se novi model fiskalizacije. Nove fiskalne uređaje morat će da imaju gotovo svi privrednici, bili mali ili veliki. Država je, ovo je slova mali, veliki, slučajno, država je najavila da će dati subvencije kako bi pomogla privrednicima da uređaje nabave, ali čemu zapravo služi ova promjena i na koji način utiče na sve nas, rešit će na ministar financija Siniša Mali, apropo ovoga bili uređaj veliki ili mali. Ministre, hvala što ste... Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala što ste došli. Da. Evo, gledali ste sada dok smo gledali ovaj Nastasin, njeno uključenje. Sve naslovne strane su danas isti izveštavaju o poseti Angele Merkel Srbiji. 72.000 radnika, i o tome smo malo prepričali, zapošljavaju nemačke kompanije u Srbiji. S tim u vezi, koliko je važan njen dolazak ovde? Ovo je izuzetno važna poseta nemačke kancelarke. Dakle, radi se o osobi koja je apsolutni lider u Evropi. Nemačka je najveća ekonomska sila u Evropskoj uniji i ovo je velika pobjeda i za Srbiju, velika pobjeda za predsjednika Vučića. Samo da vas podsjetim da je Angela Merkel rekla da je predsjednik Vučić osoba koja drži svoje obećanje, ispunjava svoje obećanja. To je velika poruka i to vam dovoljno govori i o ugledu predsjednika Vučića, dovoljno vam govori o ugledu naše zemlje. Koliko smo se promenili, dakle pre 10 godina Srbija je bila zemlja za koju Angela Merkel nije imala tako lepe reči. Sećate se onog sastanka i sa Boris Tadićem. Sada je to potpuno promenjena slika. Dakle, Srbija je postala faktor mira i stabilnosti u regionu. Poruke koje je Angela Merkel dala takođe doprinose tome. I ono što je meni posebno važno je upravo onaj podatak koji ste vi naveli. Dakle, nama je Nemačka postala najveći spoljno-trgovinski partner. Dakle, Nemačka je broj 1, Italija je broj 2, Kina je broj 3, ali mi smo u posljednjih 10 godina uspeli da 5 puta povećamo spoljnotrgovinsku razmenu sa Nemačkom. Dakle, ove godine to će biti već negde 6 milijardi evra. 2014. godine, kada je predsjednik Vučić bio premijer, 17.000 radnika je radilo u nemačkim kompanijama. Danas je to preko 72.000 radnika. Dakle, apsolutno poverenje koje je izgrađeno u Republici Srbiji i u Nemačkoj za međusobnu saradnju, za dolazak stranih investitora, za otvaranje fabrika. Znate, kada govorite o ekonomiji, vi jednostavno morate da se oslanjate na najveće ekonomske sile u svetu. Srbija postaje polako lider i po stopama rasta i po svim uspesima koje pravimo, pogotovo u posljednje 2 godine, ali s druge strane to ne možete da uradite bez da ste i faktor mira i stabilnosti u regionu, bez da ste izgradili imidž kredibilnog partnera, bez da ste povoljna, atraktivna destinacija za investicije, a kada imate toliko nemačkih kompanija koje dolaze u Srbiju, kada imate toliko veliki broj radnika koje Nemci zapošljavaju, dakle to dovoljno govori koliko se Srbija promenila i uspehu naše zemlje. Pa i sami znate, kada govorimo ovako i neformalno, uvek nekako volimo da Nemci dođu, da dođe nemačka fabrika, da dođe nemačka tehnologija, da dođe... To je ta preciznost, profesionalizam. Dakle, Nemci kada dođu, Nemci ostaju, oni ozbiljno razmišljaju o tome gde da investiraju svoj novac, ali jedan put kada ga investiraju, onda su tu. I videli ste, najveći broj nemačkih fabrika nakon otvaranja prvog pogona otvarao je sledeći, pa treći ili neki naučno-istraživački centar kao recimo Continental. Tako da sa te strane izuzetno sam... Ministri iz opozicije kažu da dolaze strane firme, nemačke, italijanske, bilo koje druge, jer im vi dajete velike subvencije. Pa to je ono što će oni da kažu, pošto nemaju drugo što da kažu. Dakle, najpre nikakav iznos subvencija neće dovesti nikoga u Srbiju ukoliko Srbija nije ekonomski stabilna, ukoliko nije politički stabilna, ukoliko nije povoljna investiciona destinacija u smislu poreske politike i svega ostalog. Apsolutno. Ceo svet, svaka zemlja daje subvencije, svaka zemlja želi da privuče strane investitore, svaka zemlja na kraju krajeva želi nove fabrike na svojoj teritoriji. Svet je postao globalno selo. I vi kada pogledate kako je Srbija pobedila u, da kažem, takmičenju za razne investicije koje su došle kod nas. Dakle, nama su konkurenti bili Poljska, Češka, Mađarska, Brazil. Dakle, jednostavno, kada imate novac, vi gledate gde ćete u svetu da otvorite svoju fabriku i onda odjedan put pojavila se mala, ali uspešna Srbija i na toj mapi atraktivnih destinacija. I pogledajte, dakle, mi smo u posljednjih par godina, nama strane direktne investicije nisu ispod 3 milijuna
milijarde evra. Mi smo apsolutni lideri u regionu Zapadnog Balkana. Preko 65% svih stranih direktnih investicija u ovaj region dolazi u Srbiju. Nadamo se da će tako ostati u narednom periodu. Samo da vam kažem još jedan podatak. Nije slučajno 2012. godine stopa nezaposlenosti u Srbiji 25,9%. Danas je negde oko 10-11%. Pa dakle, nije slučajno smanjena stopa nezaposlenosti, nego upravo otvaranje velikog broja radnih mesta, otvaranje velikog broja fabrika, ta promena imidža Srbije. Apsolutno je tome i doprinjeno. To sam htela da krenemo od toga. Čemu, mnogi se pitaju, novi fiskalni uređaj i čemu će sve to da pridati? Pogledajte, nismo ništa izmislili. Dakle, to je ozbiljan projekat na kome se radi već protekle dve godine. Postojeći sistem fiskalizacije datira još od 2003. godine. Umeđu vremenu mnogo se promenjalo i tehnologija i digitalizacija i sve ostalo. Želimo da idemo u korak sa vremenom, želimo da idemo u korak sa najrazvijenijim zemljama sveta koji taj sistem već imaju primenjen. Dakle, radi se o tome da će svaki fiskalni uređaj biti u takozvanom real time ili u stvarnom vremenu, dakle, povezan sa poreskom upravom. I ja sam juče imao razgovor sa velikim brojem privrednika u Privrednoj komori Srbije. Mi krećemo i sa kampanjom. Evo, samo ću pokazati ovu brošuricu koja će sutra biti u svim dnevnim novinama. Dakle, najčešća pitanja koja su vezana za proces fiskalizacije. Za proces fiskalizacije. Ali ono što mi je posebno važno, to su tri poruke koje sam juče imao priliku da podelim sa privrednicima. Dakle, najpre mi ćemo imati jedan prelazni period za uvođenje novog sistema fiskalizacije. To je ono što je privreda i tražila. Ministre, samo moment, da ovaj flyer je prilično nepregledan, bar sada za televizijske gledalce. Dobro, ovo mi je, sutra će biti u sajt, ili tako? Sutra će biti u novinama, budifiskalizovan.gov.rs. I ako imate priliku da pogledate razne bilborde i po gradu i po Srbiji, čist račun, duga ljubav, to je de facto uvod u ovu našu kampanju. Imaćemo veliku kampanju i za građane Srbije, pošto je ovaj sistem veoma važan za njih, ali takođe i za naše privrednike. Upravo to i kažete, šta Filip, ja i svi oni koji nas gledaju imamo od e-fiskalizacije? Pogledajte, najvažniji rezultat je borba protiv sive ekonomije. Dakle, vi u ovom trenutku i dalje imate zastupljenost sive ekonomije koja nije na malom nivou. Kada imate sistem koji ćemo mi da uvedemo, sistem koji podrazumeva u stvarnom vremenu da komunicirate sa poreskom upravom, daću vam primer, a sada da ne uzijam neke male privrednike, ali zamislite da jednostavno, pošto u svakom trenutku poreska ima informaciju oko toga kakav je promet u nekoj, a ja sad uvek uzem neku pekaru, ali sad da me ne ljudi, da mi ne zamere to. Dakle, recimo, nemate promet subotom ili niste ništa otkucali od 10 do 12, kada znate da je veliki promet u pekarama, dakle, to je znak za poresku upravu da treba da reaguje i onda reaguje ciljno, targetirano, tako da povećavate i efikasnost rada poreske uprave. S druge strane, naravno, gledajte, pa mi gradimo mostove, gradimo autopute, mi u ovom trenutku imamo 7 brzih saobraćajnica i autoputeva koje se grade u Srbiji. Napravili smo i otvorili treću COVID bolnicu u Novom Sadu. Krećemo, već je bio kamen temelje za novu fabriku vakcina. Gradimo bolnice, gradimo vrtiće, škole. Sve se to gradi od poreza. Ono što građani treba da razumeju i razumeju, znam da razumeju, dakle, mi što manje sive ekonomije imamo, to više novca imamo i za povećanje plata i za povećanje penzija i za sve ove investicije. Dakle, informacija broj 1, imat ćemo prelazni period od 1. novembra pa do kraja aprila. To je ono što su privrednici tražili, da tokom tog prelaznog perioda oba sistema, da kažem, postojeći i novi, mogu paralelno da rade. Broj 2, mi smo definisali, kao što smo i obećali, sistem subvencija za sve privrednike. Dakle, po prodajnom mestu 100 evra, po fiskalnom uređaju još 100 evra. Dakle, sad zavisi koliko neko ima prodajnih mesta, fiskalnih uređaja i tako dalje. Ali to u potpunosti pokriva ceo trošak uvođenja tog novog sistema fiskalizacije. I ono što je meni važno kada govorite o, da kažem, tom pogledu na ceo sistem, ta je treća stvar, a to je fleksibilnost. Dakle, mi više nećemo imati te stare ili postojeće fiskalne kase. Vi u ovom trenutku kao fiskalni uređaj po novom sistemu možete da iskoristite i tablet i mobilni telefon. Dakle, potpuno idemo u korak sa vremenom i ono što rade drugi radimo i mi. Dakle, to su neke nove stvari koje menjaju način na koji naš, da kažem,
platni promet po toj definiciji radi. Da ne zaboravim, samo Ministarstvo finansija, osim ove inicijative, pokrenulo je i već smo usvojili zakon o e-fakturama. Dakle, do kraja naredne godine mi ćemo imati za sve one koji su u sistemu PDV-a i obavezu korišćenja elektronskih faktura. Dakle, to umnogome pokazuje koliko smo posvećeni borbi protiv sive ekonomije, koliko smo posvećeni daljem nastavku reformi. Dakle, ovo je zahtev privrede. Meni je to veoma važno da kažem. Domaćih investitora, stranih privrednika, svih onih koji su u Srbiji, to će umnogome doprineti konkurentnosti i efikasnosti naše privrede, na kraju krajeva i transparentnosti poslovanja, što je dobro. Tako da tu svi pobeđuju. Ono što je zahtev građana, pare, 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 i to verujem da znate, suočavate se sa tim od 00 do 24. Ja ću sada da pročitam, a vi me ispravite ako grešim. Svi građani u novembru dobit će 30 evra državne pomoći, to je ono 30 plus 30. Tako je. Dakle, sada drugih 30 evra i u decembru još po 20 evra. Još po 20, ali nemojte da zaboravite, pre toga, 22. septembra, to je sledeća sreda, mi ćemo, kao što smo i obećali, svim penzionerima, svim našim najstarijim sugrađanima isplatiti i 50 evra kao deo tog trećeg paketa pomoći. Još jedno veliko hvala svim našim najstarijim sugrađanima i jedan vid podrške za jednostavno period koji su imali iza sebe, koji je izazvan COVID-19. Dakle, 22. septembra svim našim najstarijim sugrađanima na računu će biti, ima negde 1.700.000 penzionera, dakle, na računima će biti 6.000 dinara, odnosno 50 evra. Tačno ste rekli, Filipe, u novembru idemo sa isplatom još 30 evra od onih 30 plus 30. U decembru još 20 evra. Nama sada krajem septembra sledi poslednja rata isplate za autoprevoznike. Ako sećate, to je šesta rata. Da podsjetim sve građane Srbije i vaše gledalce, mi smo i građanima koji žive na teritoriji Kosova i Metohije isplatili 100 evra svakome koji ima posao, 200 evra svakome koje je nezaposlen. Kako ste para potrošili na taj način? Da vam kažem, svim nezaposlenima smo takođe isplatili 60 evra, ako se sećate. Isplatili smo 3 puta po 50% minimalne zarade. Svim građanima koji su se vakcinisali do kraja maja, ako se ne varam, isplatili smo 3.000 dinara. Evo, jedan se upravo građanin jave koji kaže da nije dobio, čisto da skrenemo pažnju, i ukoliko ima nekih problema u samom sistemu, kome oni da se obrate, ukoliko još uvijek nisu dobili 30 evra? Pišu nam gledalci, da. Pišu, evo, kaže, penzioner sam već 7 godina i nisam dobio 30 evra novčane pomoći do dana današnjeg, takođe sam i vakcinisan. Pa dobro, da li se prijavio ili nije za vakcinu, to je pitanje. Obraćao sam se mailom. Daćete meni sada kontakt. Sada ćete meni date kontakt te osobe, pa ćemo da je pozovemo da vidimo o čemu se radi. Dakle, gledajte, mi smo skoro bez greške, ja bih rekao, recimo za 30 evra prijavilo se skoro 6 miliona ljudi. Dakle, 6 miliona građana, 5,7 ako se ne varam, miliona građana Srbije. Dakle, uvijek postoji možda neka greška ili nešto što nije ispunjeno, ali da vam kažem, potpuno smo otvoreni, imamo i call center, imamo i u Poreskoj upravi i u Ministarstvu finansija, posebno, da kažem, timove koji se time bave, tako da rešićemo i taj problem. Vidite, to je možda 1, 2, 3 problema na 5,7 miliona, to je, mislim da... Koliko ste para dali, ministre, ukupno za pomoć? Ajde da ne pričamo, Ova godina, to je taj treći paket mera, to je nekde oko 260 milijardi dinara. Dakle, preko 2 milijarde evra, ogroman paket, ogromna pomoć. Ukupno sa prethodna dva paketa iz prethodne godine, to je skoro 8 milijardi evra. Uprkos tome, da vam kažem, mi smo sačuvali makroekonomsku stabilnost. Dakle, nama je učešće javnog duga u BDP u ovom trenutku 55,5%. Dakle, daleko smo ispod tog nivoa Maastrichta od 60%. Ono što mi je posebno drago, što, evo, pogledajte nam rezultate. Dakle, ne samo da smo kroz podršku taj treći paket mera uspeli da podstaknemo, izvinjavam se, da očuvamo radna mesta i da očuvamo našu privredu, jer imali ste priliku da zbog COVID-19 mnogo jače privrede padnu jednostavno i da nestane veliki broj, da ne kažem milioni radnih mesta. Dakle, mi smo ih sačuvali, ali s druge strane, kroz velike, nikada veće investicije, kapitalne investicije kroz budžet, 7,2% našeg BDP-a, samo kroz budžet, dakle, izgradnja autoputeva, škola, bolnica i svega, mi imamo tu situaciju da do kraja godine očekujemo najmanje 6,5% rast našeg BDP-a. Predsednik Vučić je rekao i više od 7, ja ću da budem malo konzervativniji, ali tu smo između 6,5 i 7. Da vam kažem, sa minus 1 od prošle godine,
mi ćemo imati, kada saberete dve godine koje su najveće godine najveće ekonomske krize u svetu ikada, dakle, mi ćemo biti broj 1, 2 ili 3 u Evropi. Tako da je to ogroman uspeh i, da vam kažem, ogromna odgovornost za sve nas. Pre par dana, kada je bio kamen temeljac za novu fabriku vakcina, Sheikh Khaldun je bio tu. On je osoba, inače, koji je vlasnik Manchester City-a, ministar finansija, da kažem, u vladi Abu Dhabija. I on je rekao jednu stvar koja, bio je predsjednik Vučić tu i zajedno smo pričali oko toga, rekao je jednu stvar: kada si na vrhu, kada dođeš i postaneš broj jedan, jer podsjetit ću vas, recimo, po prosečnim platama, mi smo pre par godina bili četvrti u regionu, sad smo prvi u regionu i dalje se plate povećavaju. Pre desetak dana doneli smo odluku i da za 9,4% povećamo minimalnu zaradu za narednu godinu. Dakle, idemo sa tim da povećamo plate i penzije iz godine u godinu, uprkos krizi. A samo ovo da vam kažem, dakle, i Sheikh Khaldun, koji jedan od stvarno najmoćnijih ljudi u poslovnom svetu, na svetu generalno, kaže, kada postaneš prvi, onda je još veća odgovornost i još više mora da radiš da to mesto i zadržiš. Dakle, mnogo radimo ovo sada, o čemu smo pričali, dakle, fiskalizacija, e-fakture i tako dalje. To je nešto što se ne vidi golim okom, ali definitivno gura naše reforme i konkurentnost naše privrede napred. Jasno, hoćemo da pričamo i o MMF-u, ali ajde da ću sad da čujemo glas privrednika, ili bar onih koji sarađuju sa privrednicima. Idemo na Novosadski sajam, tamo je naša Sandra Zekić ovoga jutra. Da, zbog pandemije prošle godine, koja se nastavlja i u ovoj, mnoge tradicionalne manifestacije su ostale ugrožene, a neke čak i ukinute. E sad, kakva je sudbina ovog poljoprivrednog sajma? Nije Sandra slučajno tamo baš u trenutku dok nam je ministar finansija u studiju. Sandra, dobro jutro. Šta je sporno? Dobro jutro, još jednom ovoga puta iz Novog Sada, kako ste rekli, sa Novosadskog sajma. Najavljujemo poljoprivredni, tradicionalni poljoprivredni sajam koji ovog vikenda počinje upravo u prostoru gde ja stojim. I da, dobro ste rekli, mnogi manifestacije trpe zaista veliki finansijski gubitak i publiku zbog pandemije, jer su ljudi neoprezni. Samim tim, ovde smo i na poljoprivrednom sajmu da, eto, proizvođačima koji su možda i skeptici po pitanju toga da li će se on održati, da im kažemo da hoće i da će sve mere biti preduzeti u tom ruhu. Razgovaramo u narednim minutima sa direktorom Novosadskog sajma, gospodinom Slobodanom Cvetkovićem. Radovi su u toku. Definitivno se održava poljoprivredni sajam, ali, boga mi, bila je borba u posljednjih godinu dana. Jel tako da ova institucija, mogu da kažem slobodno, jer poljoprivredni sajam to jeste, se održi i održi sve ono što je gradila godinama u nas. Pa izuzetno velika borba je bila. Praktično godinu i po dana nismo mogli da se bavimo našim core biznisom. Mi smo se malo poštapali i pokušali da ostanemo u komunikaciji sa našim izlagačima i posetiocima putem naše aplikacije Expo Online, koja je, ajde kažemo, imala samo ulogu da ostanemo prisutni na tržištu. Ne može niti biti finansijski efekt, niti verovatno ni komercijalni, kao što je ovaj realan sajam. Tako da se izuzetno radujemo što smo u prilici da opriredimo ovaj 88. međunarodni poljoprivredni sajam u realnom prostoru. Da, to kažem iz razloga zato što i ja pratim sajam unazad godinama, ne samo od kada radimo za Prvu televiziju, prosto ima tradiciju, ali poljoprivredni proizvođači nisu još navikli na taj online program i verovatno ste se našli u muci da ih i prošle godine animirate. Da li su skeptici ove godine što se tiče epidemioloških mera i šta ste sve preduzeli? Pa, realno, bilo je teško napraviti pravu atmosferu da ljudi shvate da će ipak biti sajam održan u realnom prostoru i realnom vremenu, pogotovo zbog ovog rasta broja obolelih u poslednjih nedelja i tako dalje. Ali ono što je važno, što treba da znaju vaši gledalci, to je da mi radimo događaj po protokolu bezbednih događaja. Imamo saglasnost kriznog štaba i praktično niko neće moći da uđe na Novosadski sajam ko nije ili vakcinisan ili ima potvrdu da je preležao COVID u prethodnih 6 meseci, i čak ako nema te dve varijante, onda treća varijanta je uz kupljenu kartu besplatan antigenski, brzi antigenski test. Kupili smo najbrže moguće što možemo da nađemo ovog trenutka na tržištu, a da su pouzdani, i tako da ćemo se potruditi da poseta, odnosno sam ulazak na Novosadski sajam ne bude otežan u tom smislu. I još samo za kraj ću vas pitati, u studiju nam je ministar Siniša Mali, finansijski aspekt i finansijsko stanje, da kažemo, manifestacija poput ove koje imaju tradiciju, imali ste neke gubitke, da li će i kako, da li očekujete i da na koji način možda država pomogne održivosti u narednim godinama, jer ovo po svemu sudeći neće stati sad na ovoj jeseni, već je izvesno da će se proširiti na sledeći godin.
Apsolutno u ovim uslovima ograničenja je nemoguće tržišno poslovati i nemoguće je obezbediti plate i sve ono što su neophodni troškovi koji prema državi i prema svim ostalim učesnicima u ovom procesu. U tom smislu se nadam da će se možda desiti neke mere od strane države. Mi smo ono što je do nas. Mi smo ipak na tržištu. Dobro smo poslovali, imali smo neku finansijsku rezervu iz prethodnog perioda. To smo iskoristili za prevazileženje prvog udara koji je naneo COVID. U drugom momentu smo, s obzirom sa dobrim bilansima, uzeli ovaj kredit, komercijalni kredit, iz kojeg praktično do danas isplaćujemo plate. Nadamo se da ćemo ovom sad sajamskom manifestacijom, ako bude dobra poseta i sve bude urađeno kako treba, uspeti da produžimo, da kažemo, naš život za nekih bar 6 meseci, ali mislim da bi bilo idealno ukoliko bi za naš, posebno za naš biznis, za sajamske, za event industriju, postojale neke mere. Tako da u tom smislu pozdravljamo i ministra i ako može malo da razmišlja i o nama. Sad ćemo to i da pitamo. Vama hvala na izdvojenom vremenu. Eto, Filipe, Marijana, ovo i naše pitanje za ministra iz Novog Sada. Eto, u susret još jednom poljoprivrednom sajmu. Mi se nadamo u onom ruhu kakav je bio i prethodnih godina. Dobro, Sandra, hvala ti. Ministre, pažljivo ste slušali ovo uključenje. Pa da, mislim da su i vaši gledalci dobili odgovor na pitanje na koji način je država do sada pomogla i da li je to bilo uspešno ili nije. Dakle, vidite i Novosadski sajam, dakle, kredit preko garantne šeme koje je država obezbedila, gde država garantuje za te kredite koje njima obezbedio dovoljno likvidnosti da isplate plate i da prežive, nažalost, ovaj period koji je bio izazvan pandemijom koronavirusa. Takođe, direktna pomoć u isplati minimalnih zarada. Prošle godine imali smo 5 puta isplate minimalnih zarada za 5 meseci, plus još jedan dodatni za one koji su u ugostiteljstvu i turizmu. Tako da sa te strane, evo i ovaj primer gde nikome nije lako, dakle, da bude svima jasno, dakle, nije na sve nas je pogodila manje ili više ova ekonomska kriza i pandemija koronavirusa, ali kao što vidite, naše mere su bile pravovremene, targetirane, na dobri način strukturirane i evo pomogli su ne samo Novosadskom sajmu, nego i velikom broju preduzeća i preduzetnika. Po prvi put u istoriji, da vam kažem, su mere podrške bile usmerene upravo na mikro, mala, srednje preduzeća, na preduzetnike takođe i tu nemamo povećanje broja nezaposlenosti, što najviše govori o uspehu celog programa. Ono što se svi pitaju jeste u što će biti usmeren novac koji je dao MMF. U četvrtak treba da bude doneta, ako se ne varamo, ta odluka. Šta je najizvesnije? U što će biti uložen taj novac? A imamo 627,6 miliona specijalnih prava vučenja. Vidim da ste se dobro spremili oko toga. Ono što, to je dakle, program MMF-a koji je vezan za sve članice Međunarodnog monetarnog fonda, dakle, da kažem, jedan novac koji je usmeren... Imate pravo na 630 miliona, ali tako? Vi imate pravo da povučete ta specijalna prava vučenja, ukoliko želite, mi i dalje razmišljamo o tome, tako da ne mogu da vam odgovorim. Neće biti odluka u četvrtak, dakle, ne znam, samo možda je neko preuranio sa tom informacijom. Razmišljamo, ono što je meni važno, mi imamo i novi, da kažem, novu delegaciju MMF-a i posetu njihovu oktobru mesecu. Ako i budemo uzimali taj novac, jedino zašto možemo da iskoristimo i želimo da iskoristimo je da vratimo stare dugove iz prošlosti. Pošto je taj novac veoma povoljan, radi se o kamatnoj stopi od nešto 0,05%, ako se ne varam, tako da sa te strane iskoristili bi ga eventualno da vratimo te stare skupe dugove koje su nam ostale iz prošlosti, kako bi mogli jednostavno generacijama koje su pred nama da ostavimo, da kažem, čist tanjer, odnosno čist budžet, ako se to tako kaže i na engleskom. Tako da, sa te strane, razmišljamo još šta ćemo i kako ćemo, naravno, obavestit ćemo javnost o tome. Ono što je meni važno je da imamo Međunarodni monetarni fond koji podržava naše reforme, koji dovoljno vidi koliko se Srbija promenila, pogotovo e-fakture, fiskalizaciju i sve ono što kažem... To ćemo tek da pratimo u mesecima pred nama. Da povećamo efikasnost rada naše ekonomije i našu konkurentnost. I da vam kažem, kao što je Šejh Kaldun rekao, veliki su izazovi za one koji su prvi i koji polako, ali sigurno postaju prvi u raznim aspektima ekonomske politike. Srbije je to postala i ova poseta Angele Merkel i njene reči o tome govore. Idemo dalje, dakle, borba je tu i iz dana u dan gledat ćemo da radimo još više, još bolje, kako bi nam Srbija bila još lepše, još bolje. Ministre, mnogo je pitanja stiglo na desetine i evo ja hoću se izvinim svim gledalcima čije pitanja nismo stigli sada da pročitamo, ali obećavamo, pričali smo malo pre. Pošaljite mi pa ćemo mi da... Tako je, sve ćemo poslati ministru, tako da ćete moći da budete informisani. Uglavnom su to pitanja u vezi sa isplatom ove jednokratne pomoći, te greške sistema, je li tako, rešit će se, obećali ste. Do sada su se svaka se rešila do sada. Dobro, dogovoreno. Hvala vam.